dan i dobro nam došli. Proleće je period kada u našoj školi tradicionalno vlada veliko uzbuđenje. Tu su takmičenja, sportski dan, željno očekivana ekskurzija, ali najvažnije od svega, dolazi nam dan škole. A ove godine s ponosom proslavljamo njen jubilarni 175. rođendan. Dragi posetioci, najpre će vas pozdraviti direktor škole, koji će uručiti pohvale i nagrade onim učenicima i nastavnicima koji su zapaženim rezultatima postignutim na takmičenjima ove godine dostojno predstavljali našu školu. Dragi učenici, radnici škole, dragi gosti, kao što ste čuli danas, naša škola obeležava 175 godina postojanja i rada. Ako bih pričao o istorijatu škole, verovatno bi trebalo nam nekoliko dana. Međutim, ja ću iz istorijata izdvojiti najvažnije segmente i činjenice koje su proteklih godina bile važne za rad naše škole i naravno sa osvrtom na vreme koje će tek da dođe. A nadajmo se da će doći neko povoljnije vreme, da će biti đaka više po školama, jer verovatno će mere vlade Srbije uroditi plodom. Škola je dakle počela sa radom 1843. godine i verovatno jedna od retkih škola seoskih koja je u to vreme postojala. Dakle, i mnogi gradovi u to vreme nisu imali svoje škole, a evo Tekeriš kao jedno malo mesto u to vreme, a kasnije dosta poznato, imalo je svoju školu. Tako je funkcionisala 41. godinu u školi Brvnari, da bi 1884. godine, dakle ne 1994. 84. sagrađena je ova školska zgrada, koja vam verovatno ukazuje da je možda 1994. ali nije, jer škola je u izuzetno dobrom stanju, ali su to verovatno vredni graditelji znali kako treba sagraditi. I verovatno je jedna od najstarijih škola u kojoj se danas obavlja obrazovni proces. U toku rata Prvog svjetskog škola je bila takođe mesto gde je okupljala svoj narod oko sebe i prvi ranjenici iz Cerske bitke su dolazili, doveženi u ovu školu jer su previjani, a to je svakako i prva bolnica u Evropi u to vreme, jer znamo da je rat počeo najpre u Srbiji. Nakon završetka jednog i drugog rata, škola postaje stecište učenika, dakle učenici se iz godine u godinu povećavaju, da bi njihov broj negde 70. godina kulminirao i u gornjem Jadru je bilo oko 1200 učenika. Ako vam kažem da je sada samo 110 na tom istom mestu, vi ćete reći da je to neverovatno, ali nažalost činjenice su neumirne. 1990. godine škola dobija status zaštićene škole i pod zaštitom je države, gde je grad u julu mesecu na skupštini, odnosno u to vreme je bila opština Loznica, dao zeleno svetlo i Zavod za zaštitu spomenika je prihvatio tu odluku skupštine. Inače, od 1950. godine škola funkcioniše kao osnovna Gornjeg Jadra, opet retkost za taj period. 1992. godine novom školskom mrežom ujedinjena je i ukrupnjena tako da je postala ponovo matična škola za Gornji Jadar i danas funkcioniše upravo tako. U svom sastavu ima 5 izdvojenih odeljenja, 2 osmorazredne, dakle Gornja i Donja Badanja, i 3 četvororazredne, Svipulja, Ribarice i Trbosilje i naravno ona kao matična škola sa jako malim brojem učenika i malim brojem odeljenja. Broj odeljenja je 19, broj učenika je 110, ali koliko sam gledao u nove mere vlade Srbije koje se odnose na mrežu škola, mi postojimo i dalje kao matična škola. Nadamo se da će nove mere vlade Srbije koje su još išle u prilog rađanju dece, a ja vidim da ovdje ima dosta omladine, nemojte gledati na nas starije, mi smo svoj deo posla završili. Rađajte decu, stvarajte decu, ostanite na selu da bi seoske škole funkcionisale, jer zapamtite, Srbija mora da ima selo. A selo ako nema školu, nema ga, a ako nema Srbija selo, nema ni Srbije. Mi nismo Nemačka, da imamo to što imamo, industriju, imamo poljoprivredu i mislim da je to najvažniji segment u našem društvu. Bez obzira na mali broj učenika, mi svake godine uzmamo učešće u takmičenjima. Nekad pobeđujemo, nekad ne pobeđujemo i uvek smo zadovoljni svojim rezultatima. Najčešće je to istorija, geografija, jezik pa i drugi predmeti. Ove godine ćemo pohvaliti i nagraditi samo dvoje najboljih, jer su oni predstavnici na okružnom takmičenju. Ako bude malo sreće, a bit će verovatno znanja ima, oni će verovatno ići na republičko takmičenje. U pitanju je učenica iz Gornje Badanje, učenica 7. razreda, Stanić Jovana, pa ja pozivam Jovanu da
primi nagradu, knjigu. Ovo je knjiga istorijskog karaktera, ali nema veze. Ti voliš istoriju koliko ja znam. Volim. Čestitam. Hvala. Nadam se da ćeš na okružnom takmičenju biti druga, isto, a na republičkom... Tako je. Izvoli. Hvala. Još samo da kažem. Učenici će biti jedna i druga nagrađene jednodennom besplatnom ekskurzijom. To nam je praksa postala godinama. Tako da učenike koji postignu dobre rezultate, oni idu besplatno na ekskurziju. Nastavnici idu isto besplatno sa plaćenom jednom dnevnicom, zato što vode učenike. Znači, to im je nagrada. Učenica koja je takođe bila na opštinskom takmičenju iz geografije je voditelj našeg današnjeg programa, verovatno i najbolji džak u ovoj generaciji, Katarina Filipović. Katarina, ja ti pozivam. Katarina, čestitam. Prošle godine ste bili učesnik republičkog takmičenja. Ove godine ćeš, nadajmo se, opet biti. I da popravimo malo uspeh od prošle godine, dakle, da budemo pre svih prvi opet. E sad, naravno da, verovatno ne bi bilo ovoga da nije bilo i nekih ljudi, da ne kažem nastavnika koji su i pripremali. Oni to rade dobro, marljivo i kvalitetno. Pa bih ja, ajde da damo dami prednost, prozvao Vesnu Marjanović da dođe i primi nagradu. Vesna, za tebe ekskurzije nema, ima... Ako budeš pratila zgupe, Vesna, čestitam. Hvala. Ti ćeš voditi decu na okružno, tako? Pa, vidi, molim te, se. Vidi, molim te, nemoj tamo da mi pravite neke... Da idemo neke... na republičku. Tako je, nemoj da bude drugčije. Hvala. Vesna nema besplatne ekskurzije, tako da znate. Inače, aha, ovo nije protekcija zato što je Vesna predsjednik školskog odbora, to je tako se dogodilo. A evo jednog člana školskog odbora, koji je takođe vodio dete na takmičenje i dobio knjigu i on. Kaže, nema, u Rajko Rondović. Rajko inače dobio nagradu da ide na dvodnevnu ekskurziju, da bude vođa, vođa grupe i dobit će dnevnice za službe. Rajko, čestitam. Rajko, može, doći će sad svi da se slikamo. Ajde, dođite. Jer smo mnogo lepi, bilo bi grej da se ne slikamo. Ajde, dođite. Dobro, ja ću vam pokvariti sliku, ali nema veze. Nema veze. To je to. Hvala. Što se tiče uslova kojima radimo, znate i sami da seoske škole uglavnom nemaju dobre uslove. Mi smo zadovoljni. Imamo to što nam je jako važno, dakle imamo dobar prostor, imamo sportske terene, imamo unutra sve što je potrebno od kompjutera pa nadalje. Zahvalni smo naravno na tome svemu gradu Loznici i Ministarstvu prosvete školske uprave Valjevo, jer oni nam doniraju raznorazne aparate, a grad Loznica se trudi da svojim sredstvima obezbeđuje sve to što treba, dakle sanira krovove, ponavlja fasade, daje sredstva i za druge stvari, evo, za takmičenje učenika malo koliko može i naravno mi smo im na tome zahvalni. Nadamo se da će to u buduće trajati. Evo, Goca će to da potvrđuje, ono vidim već da potvrđuje, bit će to kaže tako i bolje, samo što neće da dođe ovdje da kaže da će to biti tako, ali evo, ja umjenjeno kažem, zahvaljujem i gradu Loznici i školskoj upravi. Imamo stvarno, ja se nadam, izuzetno dobru saradnju i ta saradnja će se nastaviti. Dokle? To bude škole. Dokle? 300 godina. Hvala vam još jednom, pa se nakon toga vidimo gore, da će biti sljedeće tačke dnevnog reda. Sada će nam se obratiti predsjednik sindikata Nezavisnost osnovne škole Stepa Stepanović, Jovanka Grujičić-Milaš. Dobar dan svima, evo ja da vas pozdravim u ime članova sindikata Nezavisnost. Od kad sam došla ovde, nekoliko ljudi otišlo u penziju, ove godine imam čas da pozdravim jednog od njih, Branislava Arsenovića, i da ga zamolim da nam priđe, da mu kažem da nam mnogo nedostaje. I da mu poželim da penzionerske dane provodi onako kako nam je govorio da će provoditi. Sve najbolje, Brano. Hvala vam. Hvala. Šta drugo da kaže hvala? I da poželim da i ti dočekaš penziju i da te me isto ispratili tako. Izvolite, ovo naš od sindikata. Hvala. Poštovani gosti, u programu koji smo sa velikim zadovoljstvom pripremali za vas, podsjetit ćemo se književnih dela koja su po mnogo čemu obeležila naše dečinstvo. Učenici mlađih razreda iz Tekeriša pripremili su nam za danas skeč Dobrodošli u naš razred, a njihovi stariji drugari odlomak iz radio drame Dušana Radovića, Kapetan John Peoplefox. Dobar dan, deco! Dobar dan, duže!
si ima novo? Ja imam nove patike. A ja novu haljinu. A ja... Ja imam novo biciklo. To nije ni... Ja uskoro imat novog brata ili sestru. Dobro, dobro, smirite se. Nisam mislila na te novosti. Ako tako nastavite, ja ću imati novu pismenu vrstu za vas. Redar, ko nije u školi? Nisu u školi svi oni koji ne vidite ovdje. Nisu baba, deda, kuca, maca. Šta vam je danas kao da ne govorim na srpskom jeziku? Ko čaka nije danas u školi? Odgovorite već jednom kada slijepo pita. Mislim da su svi tu umorni, za neke nisam baš izgledan. Šta to znači? To znači da će neko u međuvremenu možda zaboleti stomak. Neke glava. A možda neke neurađen domaći zadatak. Mene danas tako bole zadaci iz matematike. Znači tako, nekima se izgleda i sveska razbolela pa nisu mogli da urade domaći zadatak. Tako je, učiteljice. Moja je cijelog dana i cijele noći imala temperaturu, znate, pa nisam tako bolesna i iscrpljenu mogla uznemiravati. Dobro, šta je tu je? Sada ćemo čuti šta znate. Sad čekajte malo, ja ne stižem. Ako tebe čekamo, spavat ćemo u školi. Govorit ćemo o vremenu, na primjer, šta je se već desilo, dešava se ili će se tek desiti. Koje je to vreme kad kažemo? Ja sam se kupao, ti si se kupao, on se kupao. Pa nedelja. Ođemo. Gusarski kapetan John Peoplefox, zvani Zvono, bio je penzionista. Određena mu je bedna penzija i nešto invalidskog dodatka za 72 rane dobijene u gusarskim bitkama. Kada se međutim u Kineskom moru pojavilo sedmoglavo čudovište i počelo kao od šale da potapa engleske i ne samo engleske lađe, i kada niko od tadašnjih vladinih mezimaca nije imao hrabrosti da pođe i da čudovište likvidira. Dakle, kada je sve bilo tako kao što sam vam rekla, javi se naš gusarski kapetan, divna jedna figura zvani Zvono, i reče: Vratite mi jedrenjak, vratite mi mojih 70 gusara, vratite mi zastave i oružja, neka me i pojede morski pas, ako se ne vratim sa svih 7 glava tog čudovišta. Vlada je, razume se, odmah pristala. Jedino se uprava muzeja dugo protivila, tvrdeći da su gusari odvratni i da će upropastiti i zastave i oružje. Stvar je ipak uređena i kapetan je dobio sve što je tražio, uz obećanje da će paziti na zastave i da će gusari redovno čistiti svoje sekire. Naročito posle borbi prsa u prsa, po kojima je naš junak bio poznat i omiljen. Tu tek u stvari počinje naša priča. Devojke iz Havane stoje sa strane. Pesma koju slušate ori se na tom divnom gusarskom brodu. Pevaju je najslavniji gusari svijeta, a sluša John Peoplefox. Gusar sa 72 rane, koga su sramno htjeli da penzionišu i smire bednom penzijom. Pravac je Kinesko more. Devojke iz Havane stoje sa strane. Devojke iz... Dosta! Sinovi, sami smo, samo nebo i more. A pitala, tako vam zastave ovog broda, da li ste ikada u svom sećem životu vidjeli čudovište sa 7 glava? Nikad, kapetane! A pita vas, tako vam mora, da li biste htjeli da ga vidite? Svakako, kapetane! To je bio još jedan korak bliže opasnosti. Međutim, kod posade nije više bilo nikakvog kolebanja. Jedrenjak se ukotvi kod crvene stene i kapetan sa nekoliko najhrabrijih pomaka pronađe pećinu brzo i lako, kako je samo on to umao. Jesmo li tu? Tu smo, valjda. Čuješ li me, pećino? Čujem, da se dereš. Došao ti je kapetan John Peoples Fox, zvani Zvono. Čula si valjda za njega?
Veštice, ne zaziva, sasvuć ću te u kuburu ždrela. Ne, kapetane. Ne, moramo savladati, ona zna da hoće opet da nas vrate u penziju. Došao sam da mi kažeš, kako da savladamo sedmoglavo čudovište? Pepenica! Šta se to tebe tiče? Odgovaraj na pitanje. Kako da se kladu? Evo ovako, slušaj. Postavimo nekoliko pitanja, nadam se da neće umeti da odgovori. A u šta da se kladu? Pa u tu tvoju gusarsku glavu. Ako ona pogodi, ti mu se oplade da je zglav. A ako ne pogodi, ti njemu. Ako pogodi, pa se ti pojedi glavu. Dobro. Sad kaži, kakva pitanja mu postavi? Pa, neka zgodna pitanja. Kakva su to zgodna pitanja? Slušaj, glupačko, ne zazivaj. Ako te ja sada... Ne, kapetane! Kapetane, mi se treba budući svoje dece. Kakve dece, kengure? Otkud meni deca? Izvijete, te sam samo malo da mi ostavim. A sad kaži, kakva pitanja mu postavim? I šta još? Bio kraj ove naše priče da ova podla pećina nije izbijala grubu šalu sa našim junacima. Ostaviti ljude sa pola objašnjenja, to zaista mogu samo pećine kamena srpstva. Momci su se vratili na jedrenjak, ali bez pesme i sa mnoštvo novih priča. Neočekivano, kad se baš ne bi moglo reći za naše gusare da su bili spremni, izroni iz mora pred pramac broda ogromno sedmoglavo čudovište. Ne! To čudo još niko ne vide na svijetu. Sedam glava ljuto je siktalo sa sedam vratova. Gusari, neka mi je sad vaš veliki kapetan u pomoć. Zatražiš ovdje pacove! Došao sam da vidim šta ima u tih tvojih sedam glava gušteru. Ima u svakoj sedam puta više nego u tvojoj. Kladim se da nema. Kladim se da ima. Kladim se u svoju gusarsku glavu da nema. Kladim se u svojih sedam glava da imam. Dobro, sedmu glavu. Ako pristaješ, da ti izmerim pamet. Postavit ću ti pitanje. Ako ne odgovoriš, ode ti svih sedam glava. A ako odgovorim? Evo ti moje gusarske glave. Ajde, pitaj. Kaži ti meni ovako. Reci mi. Šta je najlepše na svijetu? Najlepše na svijetu. Najlepše na svijetu. Najlepše na svijetu. Ne, ne zna, kapetane, sjecite mu glavu, što čekate? Znaš ili ne znaš? Znam. Najlepše na svijetu. No, znaš ili ne znaš? Ne znam. Daj onda jednu glavu. Jeeej! Najlepše na svijetu je gusarska zastava. Dobro. Ja imam još šest glava, a ti samo jednu. Postavi drugo pitanje. Kaži ti meni ovako, reci mi, šta je najjače na svijetu? Najjače na svijetu. Najjače na svijetu je slon. Šta reče? Slon je najjače na svijetu. To ti je neko rekao. Nije mi niko rekao, daj glavu gusara. Čekaj malo. Greška gušteru. Od jednog slona jača su dva slona. Daj još jednu glavu. Dobro, ja imam još pet glava, a ti samo jednu. Postavi još neko pitanje. Kaži ti meni ovako, kaži mi, šta je najslađe na svijetu? Najslađe na svijetu. Najslađe na svijetu je budenino seme. Ta me nam olika glupost čudovišta već nervirala. Iako se nešto nije osjećao dobro, zamakno sabram i posjeti došlo mi 5-6 glava koje su nebosno citale sa tankim kapom. Tako se eto završio posljednji podvig hrabrog gusara Johna Peoplefoxa zvanog Zvona. Kada se vratio u domovi, načelnik admiraliteta ponudio mu je svoju ćerku za ženu, veliku jahtu od japanskog drveta i orden zlatnog mača, koji je do tada nosio samo jedan puk jurišne konjice. Kapetan, dirnut ovom pažnjom, zahvali se na velikoj svečanosti u Londonu. Primi odlikovanje, a mladoj dami se izvini zbog svog niskog porekla i nedovoljnog obrazovanja. Ne oženi se dakle već ukrca hrabru posadu na jahtu od japanskog drveta i krete na put. Sunčali su se i pecali ribe,
a kada bi pljusnula kiša, povlačili bi se u salone i rešavali ukrštene reči. Poštovani gosti, učenici iz Donje Badanje predstavit će nam se dramatizovanim odlomcima iz dela Dobrice Erića Nedolija taj delija zbog zelenih šeftelija. Nakon toga imat ćete priliku da vidite i članove folklorne sekcije koju čine učenici mlađih razreda. Dobro jutro, Srbijo. Vesti počinjemo vremenskom prognozom. Temperatura vazduha je 25 stepeni, a vazdušni pritisak kao da nešto ne pritiska. Vetar čarlija ovog sjajnog prolećnog jutra. Potoci mirno žubore u svojim koritima. Hronični bolesnici misle da su zdravi. Ovo je ono divno doba kada smo kao deca brali zeleno voće. Divno je biti danas u Srbiji. Ne dajte da vam ništa pokvari ovo. A sada uživajte u muzici. Dobro jutro, Šumadio, Grbavica i Jadio, na Dubrava i Krokate. Kako lepo i mirno jutro. Dobro jutro. O, zdravo mila, što si tako poranila? I ne pitaj me. Što? Sedi malo. Gde ti ono nevaljalo? Nevaljalo? A ko to mila? Sima, šta si se izbečila? Ne pita valja za Svetog Savu. Sinoć mi razbio detetu glavu. Zar opet? Opet, ovo je strašno. Joj, baš je neko nestrašno. A, jel mu mnogo? Nego šta je? Skočila čuruga ko gušće jaje. Jadno, plače mi. Jok, nego peva. Toga za deva. A, šta veli steva? Prebiće ga, kaže, ko džukca. Privi mu malko crnoga lukca. Kako ga lukca? Jutro su zoru, odvede ga Stevan doktoru. Ako, još bolje. Šta su ti, deca? Zaigraju se i pukne peca. Moram i za to da dajem novac. Kakvo dete, to je zlikovac. Ako se ovo još jednom desi, Stevan će živog da ga obesi. Zdravo, Mar. O, zdravo, Toza. Onaj tvoj opet razbi moj prozor. Nije valjda. Jeste pa Bog. Video ga moj mali Mića. Opet se veli sa praćkom na sto i pršte prozor u sto parčića. Baš u sto. I više. To je bre strašno. Još sve se sručilo u načve sa brašnom. U načve? Jeste neko nestašno. Nestašno, a moj prozor, a brašno. More, ti njemu malo pripreti ili ću ja njega da opameti. Zdravo, Svanu. Zdravo, Dano. Otkud ti, Banu, ovako rano? Slušaj, da kažeš onom tvojom blesku da mi više ne dira blesku. Kakvu blesku? Šta ti to reče? To što ste čuli svako večer. Još bre zelena obropola. Premlatiću ga, znajte, ja ko vola. Smiri se, Dano, dete. Ha, ljudi. Što bar ne pričeka da prirudi? Jednom će mi u šake pas. Mogao je trebu da propasti. Nedolija taj delija zbog zelenih šeftelija. Ja mislim da mnogo više obraća pažnju da sad kiša. To je tačno. Moje bi se svima udavio sa kišima. Prija koliko? Otko ti, Banu, u ovu našu tarapanu? Dođok da vidim tebe i jelu. Pričam, a i pričat ću po celom selu.
Ona mi pre vaše šugavo prase, zdipila tortu sa terase. Prase? S terase? Ma zar moj, Sima? A, jel ti bila s terasima? Pa ja šta, nije valjda s peskom. Prvo me zvizdu u glavu. Ju blesko za mojom bresko! To ne znam, samo znam ovo. Ja se prući po kući, a ono prase odnese tortu sa terase. E, ako vala, baš mi je će. Šta si tražila s tortom na terasi? Bože, Marko, e, a ti se bila koko, bor dobro umutila. I ja šta, 2 sata mučkala tica. Još dete plače, a ono pašče. To mi je omiljena poslastica. Dalo bi pače i gunj za parče. Nama to uopšte nije u sod, a on bi živeo samo na to. Gde je sunce, mužarko? Ko? Šta? Sima. Tu je. Čuj, Marko, tako mi ovog današnjeg danca, onaj tvoj mi ošišo vranca. Moj sića. Zar on? Jeste. Postaji frizer. Mogao je pese da mu odgrize. I lažeš, Miljko, lažeš bre mnogo. Pa gde bi to moj Sima mogao? Da reče ovna ili jarčinu, nego... Konja, konjetarčinu. O, on je klasan, još dete. Klerac, mamino sunce. Tatin jedinac. Ko se ruga, a ti si, Miljko, pravila žljivko. Nisam Marko, sunca mi jako. Imam svedoka oba mi oka. Privezao sam ga lepo za šljivu i ošišao mu i rep i grivu. To si manije. Ne panjkaj, dete. Jeste, svi kažu. Jeste. Šiš, šta kako ćete? Ko da ćete da se sete po jedan mučak sebi za ručak? A ti si mučak! I to ću rana! Pepčino, matora i očerupana. Mila, Dano, Koko, Marko, te nemojte se vrijeđati tako. Jelo, daj metlu. Daj brže metlu da zbišem ovo džubrad iz kuće i dvoriš tako niko. U srete buke, ženske i muške, bro sunca stade u plavoj luci i na listatoj kataci kruške stvori se Sima s pračkom u ruci. Drži. Ne mogu više da izdržim. Gnjavit će mi Kevu i Čačka. Što me sad zaspio pračka. Prva ću Miljka krmelinka. Joj, moja ruka! Panu kokuši, porokuš. Joj, moja noga, drž taj duka oko stoga. Sima! Ne, Sima, stavom u bogova. Juri za njim oko stogova. Joj, ja ne mogu. Čuti kako, hvala Bogu kad nije oko. E, Matu ću ga jednom po glavi pa da jedino ubrzo.
Panovi dramske sekcije iz Gornje Padanje pripremili su odlomak iz Andersonove bajke Svinja u dramatizaciji Zlatka Grušanovića. Učenici starih razreda naše folklorne sekcije posle toga predstavit će nam se svojom pačom. Bio jednom jedan princ koji je voleo život i sve što on nosi. Voleo je sunce, šumu, ptice, a voleo je sve. Jeste, da, to ovaj mladić koji sedi ovde rasijen. Mladi kraljević zna istinu koju su ljudi zaboravili. Bez ljubavi smo ništa. Ona sve trpi, sve mu se nada i u sve veruje. I kraljević je našao svoju ljubav. Carevu kći susedne zemlje. No pogledajte ga sada. Prvo je bio tužan jer nije imao ljubav, a sada je tužan jer se zaljubio. I ko je sad tu luda? Šta kažete? Ha, kraljeviću? Šta kažeš? Mora da mi se učini. Vaše veličanstvo, hoćete sada večer? Ne, mogu ništa da okusim. Niste jeli već nekoliko dana. Jedan njen pogled i bio bih sit. Jedan njen osmeh, samo jedan njen osmeh i moja je večnost. Ja bih, vaše veličanstvo, prema im pojedemo jednu svinjsku pleću. Kako je tužno bez njenog pogleda, bez njenog mirisa. A te kako je teško bez čorbe, paprike, prebranca. Kud ona pogleda, to se sve topi od njenog sjaja. Kao teleći biftek koji se lagano topi u usnu. A tek njena duga sjajna kosa koja pada na njena divna ramena. Kralju moj, ja sam toliko gladan da bih njenu kosu pojeo uz malo paradajza. Šta mi dosađuješ, idi jedi. Pošto i tako danima ne idete, kuvar je da otkaz. Nek ti žena skuva nešto. Uf, onda je bolje da gladujem. Dobro, izviniš, sam mislio samo na svoj bol, a ne na svoje prijatelje. Uzet ćemo novo kuvar. To, bravo, uzet ćemo novo kuvar, ne praćemo divnu gostu, slavu, žurku, uuuu. A šta ćemo da slavimo? Život vas, vi ste se vratili i zaprosit ćemo carevu kći. Ko će zaprositi carevu? Mi ovaj, vi ćete zaprositi. Zaprositi? Ali kako? Ona je careva kći. Pa šta? Vi ste kralje sin. Pokažite se, poklonite nešto veliko. U pravu si. Znam šta će joj pokloniti. Pokazat će joj moju sinu ljubav. Poklonit će joj ružu koja rađa svakih 5 godina, koja tako divno miriše da svako zaboravi svoje brige. Eto. Poklonit ću i slavuja koju anđelski peva. Dobro, ne moram preterivati, ali kako hoćete. Upakuj te poklone, energije. Hoćemo prvo jesti. Ješćemo kasnije. Možda tamo nešto gdje. Došao je vojvoda da donese poklone za vašu kćer. Jel? Šta čekali, kuće? Ne može da nađe vrata. Kakav je to glupi vojvoda, neću, ne treba ni da ulazi, nek ostavi samo poklone. Vau, wow, kako je pametna naša princeza. A tek što je divna i lepa. Lepša je nego... Nego? Nego... Vrba? Da, vrba, nego šta? To je moja kćerka. To je najveća mana. Jesi ti lud? Jesam. Kakva vrba? Vrba je ružna. Otko ti, znaš kad ne znaš ni šta je vrba? Znam. Vrba je životinja koja ima rogove i buljave oči. To je pol sova, pola krava. Sve ih bacite u okove, oni mi se rugaju. Sad ću ih sve baciti u okove. Onda neće imati ko cara uveseliti. Što si me nasmeja, ubila se. Hoću još poklona. Vaše veličanstvo, ove divne poklone poslove moj mladi kralj. Gladan i žedan sam žurio da uveselim vaše srce. To što si gladan i žedan njih ne zanima. Da, šta to me ne briga što si ti gladan i žedan. Nego vadite poklon. Da, pokloni, pokloni. Kakva divna ruža, baš je divna, jel da? Kakav miris, ništa me više ne boli. Ni ja više nisam gladan. Miris? Kakav miris, ja sam mislila da je ovo veštačka ruža, sramota, fuj, odvratno. Uf, ubola me, ona je prava, bacite je na džubriš. Kada ste ovo bacite, mi ćemo se spasiti. Glevajnih junaka, kako se hrabro bore s ružom. Ja sam opet gladan. Kaj kraljević je lud, to je tenta. Ja sam lud, sramota, šta je u drugoj kući? Slavuj. Samo bez. Samo život radosni slavimo mi. U noći posjajem zvezda na granju mi. Šuma slava tihim snom, to je naš dom, naš dom, naš dom, naš dom. Taj Slavoj peva, kako je šarmon ta igračka? Ta igračka je prava, princesu. Ona je živa.
Marina, ugasite to čudovište pišti, sramota, fuj, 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 odvratno. Odmah upucajte tog Slavuja, odmah. Zovite gladijator, zovite pojačanje, napalno si Slavuj, upomoć, upomoć. Ne treba mi ništa više od tog tupavog kraljevića. Objavit ću rat u toj zemlji, kakav je to način i kakvi su mu to pokloni? Živi, živi. Pokazat ću ja njemu šibu živi. Otvorite tog slugu koji mi se podsmevao. Hoće li biti tamo nešto da se pojede? Ha, pa naravno, zatvorska hrana je bolja nego dvorska. Ura, živeo zatvor, hoću u zatvor. Ura, dobili smo još jednu ludu. Dobar dan, care. Dobar dan, momče, kakav divan dan. Ima li kod vas posla za jednog svinjara? Ima, naravno, došao si u pravi čas, baš mi treba jedan svinjar. Reci mi, znaš li čuvati svinje kako valja? Znam, vaše veličanstvo. A znaš li čuvati ovce? Po potrebi. Odlično. Baš sam našeg ovčara poslao u prevremenu penziju. Ali eto, radit ćeš mi oba posla i naravno za istu platu. Meni treba samo malo hrane i mjesto da prenoći. Odlično. Ja svima govorim da pare samo čine čovjeka nesrećno. Pare ljude kvare, a i veštačke ruže. Ruže? Odvrate li ruže? Grozno miriše. Što sam ono rekao? A, da, radit ćeš bez para i bit ćeš srećan. Naš car je dobar, želi da mu sav narod bude srećan, pa je od naroda pokupio i sav novac. Da, naravno, ja sam car i moram da brinem o jadnom narodu. Tako je, naš narod je jadan, ali je zato srećan. Ako se budeš pokazao dobar i ti ćeš biti srećan, a da ću ti da radiš i oko živine. Ma radit ćeš mi sve kad si tako dobar, a sad na posao odmah. Kakav divan instrument, moram da ga imam, moram. Molim vas, odmah da ste otišli do tog svinjara i da ste kupili to. Ne pitam šta košta. Kad je budem imala, bit ću najslavnija u carstvu. Napravit ćemo balove gdje ćemo puštati pesme, a Lonči će sam svirati. Koliko košta? Bože! Šta Bože? Mi ne smemo ni da kažemo šta je on tražio. Ne zanima me, daću mu šta god traži, valjda moja riznica može to da plati. Toga nema u vašoj riznici. Nema? Kako nema? Što on misli? Šta hoće taj bedni svinjarčić? On hoće. Da? On hoće. Da? On hoće. Šta više hoće? Hoće, traži 10 poljubaca od vas. Šta? 10 poljubaca? Kakva drskost. Od toga nema ništa. Poljubce može da dobije samo od vas. Idite, pitajte ga. Kako se sve promijenilo? Zamisli da jedna princeza mora da ljubi svinjara. Ma zvaću oca, on će ga odmah u tamnicu, šta se ja tu zamajavam. Ček da vidim da li će da pristane. Neće, ili princeza ili ništa. Uhapsit ću ga, nema tu šta da se priča. Ali ovaj Lončić tako lepo svira. Čujete li, sada je pustio drugu pesmu. Ovako će. Vi ćete me zakloniti i ja ću ga poljubiti. Ali za to niko ne sme da zna. Ja sam careva kći. Da bome, da bome. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. A da, to je tako super, idite brzo pitajte ga koliko traži za čegrtaj. Da, to je tako šarmon. Ali da zna, neću ga nijednom poljubiti. Hoće traži 100 poljubaca od vas. On je poludeo, pa šta on misli, pa ja sam careva kći. Ali ta čegrtaljka je predivna. Ako je tako, onda se moramo žrtvovati za dobrobit umetnosti. Dobit će od mene 10 poljubaca, a od vas ostalih 90. Ali mi to nerado činimo. A ja rado činim. Kad ja mogu 10, možete i vi ostalo. Ja vas hranim, plaćam, odevam. Žao mi, ali ja hoću samo poljubca od princeze. Ali ne možeš tražiti 100 poljubaca od princeze. Zašto? Mogu i hoću. Nije meni stalo do njenih poljubaca, koliko do moje čegrtaljke. 100 poljubaca? Nema šanse, može da ih dobije samo od vas. Ali mi nećemo! Ima da hoćete!
neću ja, ili što od princeze, ili ništa. Dobro, ali da znaš, posle ovog ću te prognati iz carstva. Petnaest, dvadeset... Šta je sada ako svinja neka vika? Sramota? Šta je ovo, neki kupleraj? Svi ste opušteni, a tebe kćeri moja sranda bude. Ali to nije kao što izgleda. Jesam li ja lud ili čorav? Vidiš li ti ova luda moja, ja kao glupi čorav? Sram da te bude, tako je svom pametnom tatici. Ali mi nismo ništa, mi smo spremali priredbu za... Lepa priredba, nema šta. Slobodno možeš da uhvatiš tog svinjara i sa njim napolje. Ja ti tražim princa, a tebi se sviđaju svinje. Dobro je da imam drugu čerku, ona će biti pametnija. Iako je povukala mog cara, nema tu pameti ni grama. Eto kako sam bila glupa. A odbila sam ono kraljevića i šta ću sad sama ovako? Znaj da te prezire, njih si htjela čestito kraljevića. Odbila si ružu i slavuja, a sinjara si poljubila za igrača. Ali ja nisam kriva, ja sam tako odrasla. Ja sam kriv što sam te voleo. I šta ću sad sam? Sad sam naučila lekciju, sad sve znam. Sad je kasno. Augustine, seti se, seti se, sretni se, brzo, promise, promise. Ha, dobar dan! Morate oprostiti Andersenu na tužnom kraju. To je njegova bajka. No, pošto sam ja ovdje zadužen za smrt, ja tužan kraj ne mogu podnijeti. Andersen će mi oprostiti. U stvari, ne mislim da on već oprosti princezi to što je bila uobražena. I tako su oni živjeli, srećno do kraja života. Muzika! Thank you.
polaganje venaca na spomen kosturnicu cerskim junacima. Svečani ručak počeće po završetku programa. Hvala što ste svojim prisustvom danas uveličali našu proslavu. Nadamo se da ste uživali u njoj. Pozivamo vas da nam se pridružite u podršci takmičarima u sportskom dijelu programa. Želimo vam prijatan dan. Thank you.